Održana je konstitutivna sednica Skupštine opštine Malo Crniće, na kojoj su potvrđeni mandati 29 odbornika, izabrani organi zakonodavne i izvršne vlasti. Predsednik Skupštine je Goran Kastević, a opštine Mališa Antonijević. Na predlog ovlašćenog predlagača Srpske napredne stranke potvrđen sa 21 potpisom odbornika za predsednika Skupštine opštine Malo Crniće, predložena je potom na tajnom glasanju i izabrana Goran Kastević, odbornik sa liste Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Za zamenika predsednika Skupštine sa iste liste izabrana je Sašica Antonijević Vujić. Za sekretara Skupštine imenovan je Momčilo Jovanović. Po konstituisanju organa Skupštine prešlo se na izbor predsednika opštine, njegovog zamenika i 11 članova opštinskog veća. Predsednik Skupštine odbornicima predložila na osnovu ovlašćenog predloga predlagača odborničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, Mališa Antonijevića za predsednika opštine Malo Crniće. Shodno statutu opštine Antonijević je za svog zamenika predložio Gorana Dačića sa odborničke liste Nova Srbija Velimir Ilić kao i 11 članova opštinskog veća. Odbornici su na tajnom glasanju sa 21 glasom za izabrali Mališa Antonijevića iz Kobilja za predsednika opštine Malo Crniće, za zamenika Gorana Dačića iz Božeca kao i 11 članova opštinskog veća. U svojim prvim izjavama, neposredno po okončanju sednice Skupštine, Goran Kastević se zahvalila na ukazanom poverenju biračima kao i odbornicima i izjavila da će raditi po zakonu i u interesu građana opštine Malo Crniće i da će rad Skupštine biti transparentan i podružen javnosti kroz konferencije za medije. Izbori su završeni više od pre mesec dana, tako da smo saglasno zakonu sazvali ovu prvu konstitutivnu sednicu i kao što je građanima opštine Malo Crniće poznato, ujedno mi se ovim putem zahvaljujem na ukazanom poverenju koji su ukazali listi broj 1 Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje, gde je Srpska napredna stranka osvojila 12 odborničkih mandata i time je preuzela odgovornost za vođenje opštine, a samim tim i za stvaranje koalicione većine. Koalicionu većinu čine Srpska napredna stranka sa 12 odbornika, potom Nova Srbija sa 4 odbornika i Socijalistička partija Srbije sa 7 odbornika. Na današnjoj sednici smo izabrali, kao što i zakon nalaže, prvo predsednika Skupštine, tako da sam i ovog puta se zahvaljujem kolegama odbornicima koji su dali svoj glas meni i koji su mi ukazali svoje poverenje, a i onima koji nisu, jer imaju pravo po demokratskom sistemu da glasuju kako žele, tajno je glasanje bilo, tako da imao pravo da iskaže svako svoje mišljenje i svoj stav. Kao i kada sam položila zakletvu, ja i ovog puta kažem da se obavezujem da ću dužnost predsednika Skupštine opštine obavljati u skladu sa zakonom i poslovnikom o radu Skupštine opštine, a u opštem interesu svih građana opštine Malo Crniće. U svom daljem radu nastavit ću u dosadašnjem duhu Skupštine da zajedno sa odbornicima uz međusobno poštovanje i uvažavanje radimo uz najveću moguću saradnju sa predsednikom opštine i zamenikom predsednika opštine. Uredno ćemo obaveštavati putem sredstava javnih informisanja, sazivat ćemo konferencije za novinare, naše građane o našem radu i o svakom našem koraku. To će biti jedna od izmena u dosadašnjem radu koja je manjkala. Radit ću još odgovornije, ažurnije i savesnije, tako da sam veoma zahvalna svim odbornicima koji su mi ukazali poverenje na današnjem zasedanju. Tokom daljeg zasedanja prešlo se na izbor, izabrane je zamenik predsednika Skupštine opštine Sašica Antonijević Vujić. Potom smo prešli na izbor predsednika opštine. U skladu sa zakonom, predsednika opštine predlaže predsednik Skupštine. Na današnjoj sednici većinom glasova sa 21 glasom od ukupno 29 odbornika izabran je predsednik opštine i to je Mališa Antonijević iz Kobilja, prvi na listi Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje. Izabran je zamenik predsednika opštine, to je Goran Dačić sa liste Nova Srbija i izabrano je danas opštinsko veće. Tako da od ponedeljka krećemo aktivno sa radom, da opravdamo poverenje građana, velikog broja građana koji su nam ukazali svoje poverenje. I na ovoj današnjoj sednici smo izabrali komisiju za imenovanje, s obzirom da ćemo u narednu sednicu sazvati u što kraćem roku, gde je potrebno da komisija pre sednice zaseda.
i to je većinom glasova doneta odluka, kao i neka razrešenje, razrešenje školskih odbora, što je bilo neminovno, jer je direktorka osnovne škole Moše Pijade istekao je mandat i treba da se raspiše konkurs, tako da je to bilo neminovno na današnjem zasedanju da odradimo. Predsednik opštine Malo Crniće, Mališno Tonijević, se takođe zahvalio svim biračima koji su ukazali svoje poverenje listi Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, i time im dali zadatak da rade na rešavanju mnogobrojnih problema koji tište u opštini. Kao prioritete za rešavanje nagomilanih problema, Antonijević je naveo hitno rešavanje vodosnabdevanja, pomoć poljoprivrednicima i podsticaj malim preduzetnicima. Hteo bih prvo da se zahvalim svim članovima, glasačima, simpatizerima Srpske napredne stranke koje su nam dali poverenje na proteklim izborima i u nama prepoznali ljude koji mogu doprineti razvoju naše opštine. Hvala svima koji su podržali listu broj 1 Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, sa koje sam liste i izabran na predlog predsednika Skupštine za predsednika opštine Malo Crniće. To ukazano poverenje nas je počastvovalo, ali i obavezalo da u narednom periodu odgovorno i savesno obavljamo naše funkcije i učinimo sve što je u našoj moći da naša opština napreduje. Neće to biti nimalo lak zadatak, jer je naša opština susreće se sa mnogobrojnim problemima, kako novim, tako i onim višegodišnjim. Ali se nadam da ćemo uz pomoć građana i razumevanje, takođe računamo na pomoć Vlade Republike Srbije, uspeti da nađemo rešenje za svaki problem kako bismo stvorili bolje uslove za život i rad svih žitelja naše opštine. Takođe čestitam novoizabranom opštinskom veću, zahvalnost dugujem takođe i odbornicima Nove Srbije i odbornicima Socijalističke partije Srbije, koji su takođe svojim glasovima dali poverenje da budem na ovom mestu, to jest na prvom mestu u ovoj opštini. Problemi sa kojima se trenutno susrećemo su ono što sam i malo pre za govornicom rekao, vodosnabdevanje, to jest neispravnost vode za piće. Jedno od naših predizbornih obećanja jeste i bilo fabrika vode i mi ćemo već od ponedeljka krenuti u realizaciju tog plana. Pred nama su brojni zadaci, brojne obaveze, ali ono što možemo da obećamo i ograđimo naše opštine, da ćemo se svim snagama truditi i nadam se opravdati njihovo poverenje, a u budućnosti će pokazati da li je njihov izbor bio ispravan. Zahvaljujem se još jedan put svima sa ovog prvog obraćanja sa mesta predsednika opštine. Pri kraju sednice izabrana i komisija za razrešenje i imenovanje, a sednica je završena razrešenjem i imenovanjem školskih odbora.